Da škola folklora nikada nema problem da napuni veliku dvoranu Doma kulture potvrđeno je na još jednom koncertu, ovoga puta posvećenom Danu žena. Umetnički rukovodilac kola Slavoljub Tomić izveo je na scenu gotovo 100 igrača. Među njima i one sasvim male koji su pre prvih slova naučili prve korake tradicionalnih igara. Neki od njih su tu par proba samo, ali eto, hteo sam i njih da pustim čisto neka deca osete malo publiku, malo pozornicu, malo zbunjenost. Svoje ljubavi iz mladosti vratili su se nekadašnji igrači, pa se više bez veterana ne može zamisliti ni jedan veći koncert, kaže Tomić. I oni dolaze, znači, eto, više od godinu dana redovno, svake nedelje, dva puta nedeljno, čak su veoma interesantni postali. Kao igramo, pa kao ajde ja neki put da skratim nešto probu. Ne, kaže, ti idi ako hoćeš, mi moramo da igramo, mi smo došli da odigramo, kaže, nećemo da nam se ljudi smeju, duši u pravu su da. Za folkloriste nema odmora, kalendar je već ispunjen zakazanim nastupima. U maju kolo će nastupiti u Italiji. U Italiji je festival koji organizuju naši ljudi koji žive u Vičenci, i tamo preko 20.000 ljudi ima. Međutim, da li ćemo baš biti u Vičenci ili u nekom susednom mestu, o tom potom, ali imat ćemo dva koncerta tamo. Protekle godine škola folklora održala je 43 koncerta. Možda ih u ovoj bude i više, s obzirom da su u planu nastupi u Vojvodini, u Nišu, u gradovima u okruženju, na inostranim festivalima, te na manifestacijama koje se organizuju u Knjaževcu.